Zašto je miroljub toliko siguran da samo? Zato što se muškarci i žene nekad nisu družili, ne treba da se druže ni danas. Imam više prijatelja i jednu prijateljicu. I više imam poverenja u nju nego u sve njih zajedno. Deluje mi kad te prijateljica zavoli gledate kao brata, dok sa muškim prijateljima uopšte to nije slučaj. Samo se ti druži s prijateljicama, pa posle ćeš da se javiš, da kmečiš, tako dalje. Miroljube, bio si u pravu. Znaš koliko mailova sam dobio tih što kmeče? Miroljube, bio si u pravu, u prošlom vremenu. Znači, slušao je, nije primenjivo i onda bio si u pravu. Naravno da postoje devojke koje su moralnije nego mnogi muškarci. Ali to nije izgovor da se ti družiš s devojkama. Treba se družiti s muškarcima koji znaju nešto da rade, se osposobljaš da radiš, da se dovodiš u red, da budeš teološki pismen, da znaš da plivaš u ovom svetu. To se tako radi. Pa onda će Bog da ti pošalje devojku, a ne da ideš ti, se ti družiš s devojkama.